Секунд само. Секунд. Ай, подсети ме кой си вече. Подсети ме животки, кой си вече. На кога си вече? Случайно съм те ударил. И я исто. А ударно. Уу, я съм имал разбудни копли. Учиш за скориш, бе. Майки. Ще да съм бъдна да не гураш. Ко те гура, сама си пала кралица. А я съм само река бакалея, ба. Не ми се обръчаш данас, цел дан. Хайде, Лила, хайде. Тя дам се данас не обръча. Цел дан. Чек се нива. А като? Маторич. Уди нутре. Не, ова е там. Айде. Що ми си добраш? Партема ме нервираш, майки ти, озбилно ти кажем, без забанция. Ja ne znam šta ja tebi radim, kralju, da ti me nerviraš. Bez zabanja. A šta ti ja nerviraš? Pa radiš me, brate, nerviraš me, kralju. Provociraš me, nerviraš me. Nisi rekla izvini kad sam bio kažnjen. Dobro, bit će bolje. Ti nisi kažnjen zbog mene, razumeš ti to? Dobro, ja sam ko čovjek rekao, evo ja neću da igram. I to što su oni teletabisi i kazne namere, to je to njihov problem. To želim da skačem, nisi kažnjen zbog mene. Nebitno, ne, ja sam rekao, ima i zbog tebe. Nemoj ti meni nebitno. Samo da idemo. Samo da idemo odavde, kune. Počeš da mi unosiš neku negativnu energiju. Ja za sebe, ali ja tebi unosim negativnu energiju. Što? Zato što ideš tu i ovako... Zato što mi se ne šedi ovde više, kapiraš. Dobro, a šta ideš oko mene i kružiš onda? Ono što ja zovem Amen. Sve vreme su kamere. Slobodno dva, idi tamo na Belonu i pije se znano tetak koja nabavlja. Ali ne znam, ne bi trebalo da kažem. Kad ti rekaš da mi pošliš klinik eliksir, preko interneta imaš tamo. A šta ima Viktorija? Gdje ćeš to, Matora? Ima ove primarke. Da. Samo da prvo. Ne. 40 godina. Sve. U Hrvatskoj ne možeš prijeći granicu ako nemaš... E, a Rana, dođe ti kažem nešto. Šta? Dođi se odvije. Ja sedi nazad i spava. Jelaš pored mene i on spava, ja se zavedam. Reći ću da mi brate stavi za što ovo bude jasno. Baš će te staviti. Jesi sve da će reći svoju lažu pravo? Nisam svega na čemu stavio. A ti sam možeš se postaviti za stavu? Da te stavi negdje što nije do moja. Ako vidi se tom činiti. Lakše ti da se poviješ sada. Ide mi se, ne mogu više s njima. Ja ne znam što ti mene ne ukapiraš, brate, mi se ide. Ja ne znam što mi ne ukapiraš, ali što? Jesi ti glupi se praviš? Ja ne želim, ti kažeš nemoj da pričaš ono priško, ali ja ne mogu kraj više. Dobro, a ste mi glupi se praviš glupi? Nisam ni glupi, ni se pravim. Da ti boli se pomiri da nećeš ići... Ne mogu da se pomiriš kraj, da 4 mjeseca moram razmišljati da sam ovdje, jesi ti luda, majstvo? Što sam obršao? Pa što sam obršao? Pa pogledaj na što ličim. Pa ne znam, evo pogledaj na što ličim, evo pogledaj. Da, užas. Pogledaj, evo. Užas, normalno da je užas kraj. Da me pita neko šta mi je. Evo šta mi je kraj. Šta mi se desilo lijepo ono, nikako. Aj šta, recimo, šta mi se desilo? Šta, majstor? Aj šta, kralju? Pa nije ovo zatvor, majstor, da nemaš ništa, da ti se desi nešto normalno svaki dan. Treba slušam ovdje da se svađaju svaki dan. I to je moj reality, da se svađam s nekim budaj. Neću, kralju, ne zanima me, svataš. Da li da mi ćeš, da ono ušao? Pa nije, majstor, nego. Pa vidio, svega s tim stvari. To da ja slušam ko je, ko kile, ko kurva i ko, to mene stvarno. Dobro, ne možeš ti da... Šta ja mogu u tom reality? Ne možeš ti da naređeš neko šta će da priče. Ne mogu da, ali ja ne mogu ništa pokažem u tom realitiju. Ništa, evo, šta mogu da pokažem? Šta mogu da pokažem? Niti me gleda kruna, ona ovo ne gleda kralju, ova govna ne gleda majca. Kad je bilo kod drveta pa tamo zanimljivo nešto pa me gledala. Neću da se šišam, vidiš, niti mršao sam, neću da se šišam, ništa mi ne odgovara, iskreno. Punem se životom. Ne moraš ti, ja tebi neću unosim negativnu energiju, ali to je tako, majca. Dobro, ajde.
Vidi na šta liči, majstore, nemam 20 kila u sebi, imao sam 125 kila sa imao, gledaj na šta liči, evo gledaj na šta liči. Nikad gore nisam izgledao, nikad gore nisam izgledao, nikad. Pogledaj na šta liči, pogledaj, pogledaj sa 125 kila, gledaj ovo. Šta sam smršao, sam 15 kila sam smršao, trajno. Kaže neko, dobro mi je. Kurac mi je moj dobro. Pih jebote. Ja ručice. U životu matora ovako nisam gledao, znaš? Kako nisam smršao, kralj? Kako nisam smršao? Kako neću smršati od šekiracije, od nervoze, i od patnje, i od muke, i od svega, kralj? Jeo sam dva sendviča za tri dana. Nemoj me zajebavati, kralj. Kao šta ti, kao izdrži. Šta ti izdrži koju pičku lepu, mater, da slušam ko je kopile, ko se jebao i ko je šta radio. Ko da me to interesuje, brate, baš. Jel imam ja pravo meni da me interesuje to, brate? Imaš pravo potpuno, veruj mi, brate, svome. Ne može, majstore, ti kao nešto, znaš, kao da učestvuješ. Šta ja da učestvujem, majstore, mi postavljaju pitanje. Kad te ne zanima. Kad me ne zanima. Šta duče svoje, Maji? Šta? Aj, objasni, šta? Ne zanima me, kralju, jednostavno me ne zanima. Ne mogu da kažem, zanima te, me ne zanima. Ne mogu. Ne zanima me, ništa me ne zanima od pitanja. Ni gledalaca, ni ovih. Ja te ne kažem, kralju. Normalno sam smršao, vidi na šta ličim, bolna. Usuko se ko jufka. Ni na šta ne ličim, ni na šta. Ja, bolan, gledaj kako sam smršao, kralj. Gledaj ruke, gledaj ruke, gledaj. No, imam da jedem, nego mi se ne jede, kralj. Nemam apetit, nemam ništa, kralj. Ništa nemam. Ko ja znam da ste stale pare, rekao, nisam ti uzela nikada. Ne znam. Ko? Ja sam ga videla, Nikola ovaj. Nikola? I dobila i 200 dinara. Prošli put 100, isto. Šta je se radi? Ko bolo? Ko bi, Bane Čolak? Nije to bilo to što što se radi. Kako sunce, sad bila kiša. Ali je bilo... Ali je bilo na nam... Tuge, one zdane žive... Zime, one davne tuge. Žive, ljubiš da... Mesa, ima malo da zagrem i mesa. Veoma je. Ima meso, na pečenje se jede ladno, majmo. Pa da, a samo jagnjeti na top. A čije je ovo, Bora? Ne. Naš. Tvoje, Viki. Evo ti ova dva. Tri. Ja volim domać. Ja zagrijem malo rerno. Ne, ja volim ovaj. Pa slaviju rerno. Brate, koliko sam nesrećan, pa ja ne mogu da ti opišem, brate. Koliko sam ja nesrećan, brate. Ništa lijepo da se desi, kunem ti se životom, eto. Brate, mili. Kako ću izdržati, ja ne znam, brate, kunem ti se. Ja mislim, brate, kogod da bude gazda, da ako je imalo normalno da me stavi za slugu, evo, ako je imalo normalno, evo, ako je imalo, ima mozga, on bi stavio. Pa znaš kad bi ispao, samo bi se odmorio, valja ovo? Ma bi kurac, brate. Ne. Šta da se okreneš, usta?
I onda ona krene da muža laže da je na dva puta. Samo laže. Ne mogu da. Bez minuta da mu kaže. Ja nisam učio WC, ja pošao za njom bila. Ja mislim da se veći lažov na javnoj sceni u životu neće pojaviti. Najveći lažov svih vremena. Gospodja Žižan. To nisam vidio u istoriji. Da sve slaže, ona slaže u sekundi. Ko WC? Ne pitam ako ženo si lepo jela pečenje, kaže samo sa jednom parču pola, bola dve, tri da pečenje i tebu salata. Molim? Imamo tamo naše. Gdje stoji? Ej, u kutiji plavoj. Ja u kutiji, uzmi. Iza Adriane, vidjet ćeš. Imaš hleb. Ne, uzmi u kutiju.